Ogroman broj ljudi, kao što ste primetili, se već izjasnio o tome i to najbolje govori da naša procena i procena mnogih naših koalicijnih partnera da je Zdravko Ponoš kandidat koji može da ujedini Srbiju, koji će uvek se ponašati u skladu sa Ustavom, koji će širiti jednu pristojnost, koji će ukinuti mržnju, koji patriota je dobra procena. A koje stranke? Ja mislim da je važnije da su ga podržali jedan akademik Dušan Todorović, da ga je podržao jedan Goran Marković, da ga je podržao Rođa Šabić, da su se o njemu pozitivno izjasnili mnogi ljudi iz oblasti umetnosti, kulture, mnogi intelektualci ove zemlje i najvažnije građani, pošto je broj poruka koje ja dobijam, čestitajući na ideji o Zdravku Ponošu, je zaista ogroman. Ono što ja moram također da vam kažem, da niko od koalicijnih partnera Stranke slobode i pravde, sa kojim smo se mi već dogovorili o zajedničkom izlasku na izbore, kao i neki drugi koje pozivamo uvek da idu zajedno sa nama ili bar da imamo zajedničkog kandidata, nije rekao nijednu negativnu reč o tom čoveku. Neki su već i formalno podržali kao Pokret slobodnih građana i Sindikat Sloga i Pokret za preokret. Očekujem da će to uraditi i ostali koalicijni partneri. Posebno zbog toga što, iako se u jednom delu javnosti pravi slika da je to sad bilo neko iznenađenje kad smo mi dali naš predlog ostalom delu opozicije, to nije tako. Inače, sama Narodna stranka još krajem augusta, početkom septembra, su mnogi ljudi od gospodina Gajića i nekih drugih javno govorili da je Ponoš najbolji kandidat. Ja sam u našem stavu već posle mesec dana obavestio gospodina Jeremića i podržao tu ideju. Mi smo koalicioni sporazum potpisali 26. novembra. Ova dva meseca se dosta radilo. Što se tiče istraživanja koje se stalno pomenju, mi ih radimo već 15 meseci, ja ih stalno prezentujem, pa neki misle da ona nisu tačna zato što pokazuju da Aleksandar Vučić će izgubiti izbore u Srbiji, ali ja vam tvrdim da zaista hoće. I na kraju smo imali sastanak prošlog ponedeljka zajedno sa svim našim koalicijnim partnerima, uključujući i predstavnike Skupštine Slobodne Srbije, gde sam jasno izneo naš stav da je naš predlog Zdravko Ponoš. Jedina razlika, odnosno na prošli ponedeljak, je to što smo mi naravno i na organima naše stranke taj predlog usvojili. To se desilo u subotu u Novom Sadu na našem glavnom odboru. Da su svi naši koalicijni partneri, a ja sam razgovarao i sa nekim predstavnicima iz koalicije, moramo da ih obavestim pre nego što smo izašli sa zvaničnim stavom glavnog odbora, da mi predlažemo gospodina Zdravka Ponoša. I ja mislim da nije suština nikoga predlaže, da nije suština ni na koji način, jer njegovo ime i opticu je već nekoliko meseci, nema potrebe da se lažemo, nego je suština kakav je čovek koga mi predlažemo za kandidata, za predsednika Srbije. Ja pitam vaše gledalce, jel možete vi da zamislite Zdravka Ponoša kao predsednika Srbije? Jer možete zamisliti tog čoveka koji stoji uz zastavu Srbije, uz grb Srbije i koji je garant državnog jedinstva. Jer predsednik Srbije nije isto što i predsednik vlade. Vlada se bira u parlamentu. Parlament je podeljen, ima vlast, ima opoziciju. Odluke se donose tako što oni koji su većina donose odluke, usvajaju zakone i vode politiku. Predsednik države mora u svom ponašanju, u svom radu, da i tekako vodi računa i o manjinskom delu Srbije i o njihovim stavovima, jer je on simbol državnog i narodnog jedinstva. Ja vam tvrdim, a ove podrške koje dolaze, a razgovarao sam još sa mnogim ljudima, poput gospodina Vladete Jankovića, koji mi je takođe rekao da će podržati gospodina Ponoša, čak ga i sam predlagao u razgovoru sa mnom, ja vam tvrdim da je Zdravko Ponoš taj čovjek.